Još danas u Narodnoj biblioteci Dositej Obradović u Staroj Pazovi traje akcija prikupljanja dečijih knjiga za vrtiće te opštine. Kakva akcija je u pitanju, otkriće nam naša Zdenka Kožik. Zdenka, da li Staropazovčani donose knjige? Jeste, donose. U pitanju je akcija koju su po prvi put pokrenuli u ovoj biblioteci s obzirom na to da se Međunarodni dan darivanja knjiga obeležava već 10 godina, 14. februara. Evo, ove godine je potekla ova ideja da se namenski prikupljaju knjige za vrtiće. Ali nešto više o akciji će nam reći upravo moja sagovornica, direktorka Dragana Miloš. Dobro jutro. Morali ste da poredite zbog nas i recite mi da li naši sugrađani donose knjige onako kako ste vi obavestili sve u toku ove akcije. Dobro jutro pre svega vama i gledalcima. 2012. ustanovljen je Međunarodni dan darivanja knjiga. Staropazovačka biblioteka po prvi put je uzela učešće u ovakvoj akciji. Cilj je zapravo promovisane knjige i da što više knjiga dođe u dečije ruke. Upravo smo zato i ovu akciju namenili vrtićima na našoj teritoriji, ali imamo u vidu jedan vrtić na teritoriji Sremske Mitrovice. Naši sugrađani zaista imaju sluha i podržavaju ove lepe i humane akcije, tako da možemo reći da ovog puta u svim ograncima Staropazovačke biblioteke su pristigle dečije knjige, znači dečiji naslovi koji naši sugrađani rado daruju. Tako da možemo reći da smo zadovoljni i da ćemo nastaviti ovu akciju u budućim godinama. Ono što ja moram da napomenem je da tokom cele godine Staropazovačka biblioteka sa svim svojim ograncima zaista dobije puno poklona od naših sugrađana i to je jedan vid bogaćenja našeg fonda, tako da prošle godine smo imali oko 1400 poklonjenih knjiga i ja se ovom prilikom zahvaljujem svim našim sugrađanima na poklon knjigama. Dakle, zaista lepa je to cifra kada su u pitanju knjige koje ste dobili od sugrađana. Još danas vaša vrata su otvorena za sve, ali ako neko ne stigne ili tek sad čuje pa shvati da može ponedeljak, utorak da dođe do vas i donese knjige za vrtiće, da li je to moguće? Naravno, mi smo akciju namenili od 14. do 18. februara, s tim što zaista biće nam drago da dođu i kasnije i kad god žele, tako da mi knjige prikupljamo. Mi imamo 8 ogranaka, tako da bilo koje poklonjene knjiga zaista nađe mesto na nekoj od polica naših biblioteka, a ovakve akcije zaista ćemo više i pratiti i truditi se da i mi budemo darodavci raznim, pre svega ustanovama gde deca borave. Kada govorimo o tim knjigama koje treba ili hoće da donesu, treba da budu dečiji naslovi, da budu očuvane knjige, kakve? Tako je, dečije knjige očuvane, da nisu pohabane, da su eto, jednostavno upotrebljive i da će se zaista neko obradovati uzevši knjigu. Znači da još uvek se ljudi druže sa knjigom, a kada ste spomenuli onih 1000 naslova koje ste dobili na poklon u prethodnoj godini, kakvi su to naslovi, da li ima nešto specifično, da li je možda neka porodica donela ili su to pojedinci ili možda neke ustanove? To su pojedinci koji svoje male biblioteke prosto nemaju više mesta kod kuće i onda pronalaze mesto za smeštaj tih knjiga u našoj biblioteci, što je nama veoma drago da se te knjige ne bacaju, jer mi zaista ovde vršimo odabir i knjige neke zaista se pronađu i neki retki naslovi, stari naslovi koji se više ni ne štampaju, tako da zaista može da se pronađe jako vrednih dela i dosta tu bude i dečijih knjiga i beletristike, tako da ljudi često kupuju, vole da čitaju, ali zato to jednog dana i dođe u biblioteku. I neko ko možda dođe danas ili sljedećih dana da donese na poklon knjige, može da uzme i neki naslov da pozajmi. Vi imate jako bogat fond knjiga, najviše na srpskom, ali i na drugim jezicima i svih oblasti. Tako je. Fond knjiga sada broji preko 180.000 sa svim ograncima. Slovački fond nam je oko 8.000 knjiga, također imamo i Ruski kutak sa blizu 200 knjiga, tako da zaista mi primamo pohvale da smo jedna od bogatijih biblioteka što se tiče fonda. Hvala na ovom razgovoru. Dakle, čuli ste kako je to u Staropazovačkoj biblioteci sa njenim ograncima, a ukoliko upravo neko ko sada gleda i sluša ovo naše uključenje iz hrama knjiga ima kod sebe dečije naslove koji mu više ne trebaju jer su deca već prerasla te knjige, može svakako i danas, ali i narednih dana da ih donese, a knjige će zatim biti raspoređene
u vrtiće, kao što smo čuli od naše sagovornice. Pozdrav iz Stare Pazove, mi se uskoro ponovo javljamo iz jedne druge ustanove studio. Hvala Zdenka, zaista lepa akcija za sve Staropazovčane, jer knjige su pravo bogatstvo naše kulture. Jeste, jedna riznica koju od malena treba i da negujemo i prikupljamo.